moj pesek koji gleda televiziju. Ne skida oka s televizora po cijel dan. To ja nisam vidio još u životu. Fino mu daljinski pokažeš, ona odmah, evo, daljinski. A, hoćemo promijeniti? Evo, crtani 64, bolje nego ova, što kažu da je lezbijka, pa ona mi nešto tu prenosi. E, u Quebecu rekli malom Zulfikar Pašću. Eto, nije šta fali, kaže, da, koga voliš u razredu? O neko curcu. A kaže, imaš nekog druga kojeg voliš? Ko žumpo. Ha. Kaže, nije, kaže, sramota ovdje ni volt, da muškarac voli muškarca. Eto, u prvom osnovne mu to rekli. Evo, ovo ti je moje dvorište. U prvom osnovne. Dakle, pederluka, mislim, toga, eto, reklamira se. U školu. Bože, sad ću. Evo i mene u novim naočalama. $5 je, šta? Neću valjda kod Hakima opet, one, popet, stoja. Ajde, baj iz Snježne Kanade.